Recimo u šahu najslabija figura to je pion. Može kad je dovedeš na posljednji red da je promovišeš u damu, u najjaču figuru, to ta čudna transformacija od najslabijeg u najjačeg. Često se dama žrtvuje kao najjača figura da bi, ne znam, ostvario neke, ako izračunaš da ćeš dati mat i tako dalje. Ja u životu se često kaže, svi smo to čuli, kaže se žrtvuje ga kao piona. Tako da puno eto tih podudarnosti, ali eto, ovaj, kako bih rekla, ponovit ću ono što sam ranije rekla. Isti principi vladaju, isti, samo što to ljudi koji ne igraju šah ne znaju, a i ovi koji igraju šah ne pada im na pamet često da primijene te principe. Ima li neki princip koji biste poručili ljudima koji nas gledaju da primjenjuje svakodnevno u životu? Pa, šah je u suštini surova igra. Samo na izgled šahisti kao ljudi koji imaju odličnu samokontrolu, izgledaju mirno, statično i tako da. U stvari, šah je surova igra i kažnjavaju se greške na najsuroviji mogući način. A tako i u životu. Znači, potrebno je da budeš pažljiv, strpljiv, da ne reaguješ na prvu loptu, da sagledaš sve aspekte. Recimo, kad protivnik povuče potez, iz toga proizilazi u šahu odmah 20 mogućnosti najmanje. Tako i u životu. Ne reaguješ odmah. Prvo pogledaš koji su motivi te osobe. Šta je motiviše na takvo ponašanje? Šta želi? Šta hoće da postigne? Znači analiza, malo to izanaliziraš. Tako da bi bilo veoma korisno kad bi se ljudi tako i u životu ponašali. Kao kad igraju šah. Da ne reaguju odmah, da promisle, da vide šta, koje sve tu mogućnosti još postoje.